Milica Čukarić, Regionalna agencija za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja. Danas mi iz Regionalne agencije za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja u saradnji sa kolegama iz opštine Lapovo organizujemo promotivni događaj gde su pozvani svi privrednici i oni koji žele da osnuju svoje biznise da se informišu o svim aktuelnim programima. Danas predstavljamo programe Ministarstva privrede, Razvojne agencije Srbije i Fonda za razvoj, trenutno aktuelne programe gde mogu da konkurišu i početničke firme. Posebno predstavljamo program koji je namenjen ženskom preduzetništvu, ženama sa sela, starim i umetničkim zanatima. Pored toga, tu je i program za nabavku opreme koji Ministarstvo privrede i Razvojne agencije Srbije radi u saradnji sa poslovnim bankama. Dakle, svi oni koji su zainteresovani za dobijanje finansijske podrške mogu da se informišu o tome koji deo bespovratnih sredstava mogu da dobiju za svoje finansiranje, a koji su uslovi da mogu da dobiju i kreditna sredstva. Ovaj program za početnike je podeljen u neke dve grupe i ovde stoji ko može da konkuriše. Znači, svi oni koji su registrovani 22., 23. i 24. godine, znači mogu i da su juče dobili rešenje iz APR-a, ali ne traže se neko prethodno poslovanje, mogu da konkuriše. Konkretno ja objekat imam za besmeštaj. Eto, malo pre sveke pločice, oko toga nešto, sređivanje objekta. A vam treba nešto? Pa, ja mislim da i vozilo dolaze u obzir. Vozilo iznad N1 kategorije, to je preko 3,5 tone, ne mogu lakavo, odnosno za ta vozila, sad bi se bolje razumete, za ta vozila je potrebna C kategorija. Znači, nosilo se preko 3,5 tone za početnje. Preko 3,5 tone, tako? Preko 3,5 tone, iznad N1 kategorije, znači to je vredno izazov. Samo jedno pitanje, znači oblast trgovine se ne finansira? Klasična trgovina kod početnika ne, to postoji za programe, za firme koje postoji duže od 2 godine. Ovo da vam ne čitam, znači predajete Fondu za razvoj, oni su otvorili portal njihov i online predajete dokumentaciju, treba da imate onaj sertifikovani potpis, znači možete sve da vam postoji. Ovo su stranice njihove na kojima možete da vidite dokumentaciju, znači i ovaj portal preduzetništva, ovo preduzetništvo.gov.rs je inače dobar sajt, tu možete da vidite u svakom trenutku koji su programi otvoreni za privrednike, a imate i dosta podataka koji se tiču poslovanja. Pogotovo je za početnike dobar, imate neki onaj biznis informator gore i možete da vidite sve informacije oko poreza, oko osnivanja firme. Ko može da konkuriše? Znači, novoosnovane i postojeće preduzetnice ovde kod ovog programa nema veze kad je firma registrovana. Znači, mogu i nije kao program za početnike. Znači, bilo kakva godina da je firma registrovana, može da konkuriše. Ako je osnivač zakonski zastupnik, ostali zastupnik i poslovođa žena, sad, u privrednom društvu koje ima više osnivača, minimalni udeo koji mora biti u vlasništvu jedne ili više žena je 50%. U privrednom društvu koje ima više zakonskih zastupnika i poslovođa, svi moraju biti žene. Dobro, ovo za strane državljane, bitno je da ima prebivalište ovde. Za sredstvo u programu mogu da konkurišu i novo osnovani, znači ovi koji su registrovani od 22. godine i za njih važi da ranije u prethodnom periodu nisu imali više od jedne firme. Znači, samo za ove novije firme koje se vode na žene, ona je mogla da ima još jednu firmu koja je prethodno zatvorena i da je to druga. A ako se neka firma vodi na ženu koja posluje 10 godina, ovo se ne gleda koliko je firmi imala prethodno. Takav je odnos kredita i bespovratnih sredstava. Iznosi isto su kao kod početnika, znači minimalni iznos koji može da se traži je 400.000 dinara, maksimalan je 6 miliona. Kod njih je 50% bespovratno od iznosa koji traže, a 50% je kredit. I razlika je kod samohranih majki da je 55% su bespovratna sredstva, a 45% je kredit. Znači samo 5% se razlikuje od žena koje nisu samohrane majke.
ako se traži kredit do 2 miliona, znači ako se traži iznos od 4 miliona dinara ukupno, onda može fizičko lice da bude garancija. Ovo smo sve rekli, znači da je 50% bar vlasništvo žena, dostavljaju se isto profakture, sve isto kao kod programa za početnike u suštini i ovo su delatnosti koje se ne podržavaju što se tiče žena. Da vam ne čitam sve ovo, koga posebno postoje interesuje, ako ima neku specifičnu delatnost, možete slobodno da pitate, ali da vam ne čitam sve ove delatnosti. Ili ako ima pitanja kod žena, za rakiju se žena, delatnost. Za rakiju, a se to ne podržava kod žena? Podržava se. To je 1-1, 0 nešto. Podržava se. A proizvodnja jakih... To je sektor C, proizvodnja jakih... ne može. Firma proizvodnja za proizvodnju jakih alkoholnih pića. Može. A proizvodnja alkoholnih pića, mislim da je 1-1-0 ili 1-1-1 nešto, može? Pregovorim. 50% je onda bez... Da, i onda možda se uzme se ono, kazali, tako nešto. Može, može. Može. Ne razumiješ se. Pa ne, ne. Nisplati se, 6 minuta isti da nije razumiješ. Isto, 3 miliona. Da, ali ako se razvedemo, ono, 300.000 samo plus, nije nešto. Pa ja vam kažem, ne isplati, ja sam se razvodit. Ako je samo to, ne isplati. A ne. Dobro, ovo ribolo, vino, pivo, jel ima takvih firmi? Vino, može. Pivo, rakija. Može. Jel imate stvarno, je došlo neka distilerija? Jeste? Rakija. Koja je rakija? Kako? Nema destilera, još uvijek nije registrovano, razmišljamo za registraciju destilera. E, ovo je za... Zatim pitam. Ovo je za... Zato je pitan za registraciju. Razmutljamo na koga da otvorimo žene. Ne, ovaj program za vino, pivo, rakiju mogu samo firme, za ovaj program mogu da konkurišu. Ne može na ovo. Samo firme koje su registrovane pre 22. godine. Znači, pre godine mora da... Do 31. decembra 21. da su registrovane ili starije. Znači... Mogu za ovaj program. Znači, ovaj program za starije firme, a može, ako se registruje na ženu, onda može preko ovog programa za žene. I već je procenat. Je li ima ovih koji su registrovani pre 22. vino, pivo, rakija? Lapovune. Lapovune nema. To je 30% bespovratno, 70% kredit, znači bolje vam je ovo za žene. Evo, ovi koji su registrovani najkasnije, 31.12. Ovo su, znači, jedino da pitamo za lov. Ko je bio prvi? Ja. Može, znači, nova oprema, može, ovde može i kupovina proizvodnog prostora i poslovnog prostora, izgradnja, dogradnja, adaptacija, sanacija, može novo za to, zato što starija firma u pitanju i operativni troškovi do 20%. Da vam ne čitam ako nema, znači, ako znate, ne znam, da je 30% dobije besplatno u suštini. Za sve koji podnose zahteve, ovaj, važi da ste izmirili poreze i doprinose prema državi, da ste poslovali u prethodnim godinama sa dobitkom, to su neki osnovni uslovi, znači, koje morate da ispunite da biste dobili ovo besplatno sredstvo države. Dobro, žene na selu vam je sledeći program. Recite mi smo dobili od ministarstva spisak svih žena, i mi smo, u principu, sve te žene koje posluju u sektoru proizvodnje hrane, a na seoskim područjima, mi smo sve njih kontaktirali. Ja mislim da ovde nema, je li tako? I oni su nam bili, imali smo posebnu obuku za te žene, radili smo za njih te zahteve popunjavali. A žene samo proizvode hranu i radi još nešto na sebi? Ne, samo koje se tiču hrane. Tu dobiju od 300 do 500 hiljada bespovratno. Mogu
dovoljno za 500.000 dinara da kupe neke mašine koje su im potrebne i to ne vraćaju. A imamo pored toga i stare umetničke zanate. I tu, jel znate za taj program? Da, da. Ja se izvinjam samo za ovo prethodno. Ajde, možemo to da prođemo, ili hoćete i za žene na selu? Za ovo prethodno, da, ako može, da li tu spada i sakupljanje i obrada šumskih plodova, takođe obradu hrane ili samo nešto više komercijalno? Ne, oni koji se bave proizvodnjom. Pa da, takođe proizvodnjom, u smislu obrade, Šta vam je šifra delatnosti? Ne znam, napravo se morali pogledati. Mogu da vas nađem na spisku, da li ste na spisku? Ne, nisam, nego sad došla sam sad za... A kad ste registrovani? Nisam još registrovani. Ne. Ovo, evo su žene na selu. Znači, ovo je za one koji su registrovani, može da se nabavi nova oprema i 25% novca može da se koristi za nabavku repromaterijala. Oni koji su registrovani najkasnije 31. decembra 2023. Ovo je sad sledeći program za žene sa sela, koje su registrovane najkasnije 31.12.2023. znači ili starije, i koje se bave proizvodnjom prehrambenih proizvoda i svoju delatnost obavljaju u seoskom području. Mi kažem, sve smo te žene zvali, tako da sve su one obaveštene i ko je bio zainteresovan će da podnese dokumentaciju, znači od 300.000 do 500.000 može da se traži da se nabavi oprema. I ovo su njihovi uslovi za učešće, ali da vam ne čitam ovo, da vas ne bunim, jer onako ima mnogo programa, bolje da vam kažem ono što vas interesuje. I sledeći program je za stare zanate. Jel vi možete da konkurišete, ili hoćete da konkurišete? Hoćete. Dobro. Bespovratna sredstva se odobravaju od 80.000 do 300.000 dinara, znači 100% investicije daju, ne morate da imate sobstveno učešće, ali, na primjer, ako neka mašina košta 350.000 dinara, vi možete da imate sobstveno učešće, a od njih dobijete 300.000 maksimum. Može da se nabavi nova proizvodna oprema koja je namenjena za to čime se bavite i nabavka repromaterijala, sirovina i poluproizvoda koje treba preraditi ili doraditi do konačnog proizvoda. Znači, to je namena sredstava i može da se dobije do 300.000 dinara. I mogu da konkurišu oni koji su registrovani u APR-u kao privredna društva ili zadruge najkasnije 31. decembra 2023. godine. Da niste primili bespovratne sredstva u prethodnoj tekućoj godini za iste namene, da ste izmirili poreze i doprinose, znači obaveze prema državi, da ste aktivni, da ne prelazite ovu de minimis državnu pomoć od 23 miliona prethodne 3 godine i da niste u teškoćama. U suštini da ste aktivni i da poslujete sa dobitkom, može da se konkuriše i konkurs je otvoren do 12. septembra ove godine. Jel ima tu nekih nejasnoća? Videli ste profaktura, šta mora da stoji, znači to vodite računa kod dobavljača samo da ima sve te podatke. I jel vi dostavljate ono što ima dokaz za obavljanje delatnosti, dostavljate fotografije, i dostavljate tri vaše fakture. Dobro. Jel imate to? Ne bi bilo loše da te fakture budu na što veće iznose ili da je isporučeno nekim onako možda poznati. Da, samo to vodite računa. Za neke druge programe oni kažu da bi zbir tih faktura trebalo da bude na iznos bespovratnih sredstava. Ali to je kod ovih žena na selu i starih umetničkih zanata malo teže jer su male fakture. Ali vam zato kažem šta bilo bi dobro da imate neke onako ozbiljnije i ako imate neko iz prošle, neko iz pretprošle godine, da vide prosto da radite svake godine. Da. Koje je delatnost? Opis? Za predmet od drveta svake kuće. Dobro, i kad ste registrovani? 2014. Može, nabavka opreme. Znači, ne uklapamo se uvek po visini sredstava, je tako? Znači, pa vi možete da tražite do 300.000 i trebalo je da ste aktivni. Da, a ovo stvarno da dotiram ja. A čekajte, kad niste aktivni? I za nabavku, a prošle godine? Samo poslednjih par meseci, posle 2 meseca sam aktivan. Aha, dobro. Znači to
je trenutno zamrzavanje firme, a bio sam aktivan... Možda će za nabavku opreme da vam traže da ste na dan podnošenja zahtjeva da vam je aktivirana firma. Ono, da se aktiviram no, na dan podnošenja ili pre. A što ste u mirovanju? Pa zato što mi posao ovo ide. Oprema ne smije ni da se plaća ni delimično ni u celosti i ne smije da bude isporučena pre dodjela rešenja o bespovratnim sredstvima. Postoji deo bespovratnih sredstava, znači vi samo uzimate pro fakture i taj zahtev predajete banci i ne možete da plaćate ništa dobavljaču dok vam oni ne prebace sredstva na račun. Ko može da konkuriše? Mogu da konkurišu mikro i malo pravna lica i preduzetnici koji su registrovani u APR-u i ovdje mogu i zadruge i za opremu je, kažem, oni koji su registrovani do 31.12.2022. Znači u ovaj program ne ulaze samo 23. i 24. oni koji su registrovani.